Posle uspešne premijere u Beču, film Gorčilo prikazuje se na redovnom repertoaru u bioskopu UCI Kino Welt Millennium City. Ja bez nje ne mogu. Evo ja sad s tobom pričam, a nju vidim. Ja tebe na nju ličim. A sad da pređemo na stvar. U drugom sam stanju. Ko trudan? A tvoja šer? Oće Petrašin da se ženi. Ne bi moja kova dala da je neko pipne prije brak. I da oću tebe. Ili ni jednu drugu. Druže Lazo, sreća rad. Zdravo. Drugarice Klara, Jamunkat. Köszönjük szépen. Kerem. Što si ti? Vegetarijanac. Pa neka si moš malo mesa. Vidio je balerine kako skakuće. Evo, nek skakuće. Curi vam med. Ovo je konzervativno selo, ne može se kupat gola. Evo kako ću da se kupam. Ako ću ja ocat s tobom govoriti bez levora, oca mi jebi. Nećemo se jebat, tata. Hapsi, pre. Hapsi, Bog te jebo. Koga? Ču koga? Sve redom.